Evo ti ovo dođe na dinu. Dobro. Jedno. Dobro. To. Evo ti tri opruge za pegu. Aha. E, ove opruge, da, tu što je. Reci ti meni sad kod toga, kad smo već. Da li, ja znam da sam ja to čačko čime ona nije ravnomerno nešto varila. Šta se tu dešava? Jedna i druga su. Ali, ove su navrati kontirane. Znači, jedno, samo da se ne odbije. Jasno. Slučajno, dajem primjer, ako nešto bude, da, znaš, popustanje malko, ona ide na dole, gazi više ta strana. Kako ti nju podesiš zapravo? Ja ti nju otpustiš svu i spustiš je u donji položaj. Ja sam napravio tako da, o, kad staviš ovu donju navratku do kraja, dobro, da bude svuda ista. I onda probam. Ako se desi, na primjer, ova strana ne vari, ova više, onda ovu dobro, to mi je jasno. Evo tebi trio, isti si potpuno i samo i ja. Dobro, za jedan komplet da imam. Dobro. Znači, tri opude, to što sam još htio da ti kažem, to stavim, ne treba ti biti. Evo ti dve vako dunice. E, to. To znam da je i kod mene bilo stalno stranje. Evo ti imaš dve idu tamo, jedna ide ovdje. Dobro. To ćemo te mene putiti. Dobro. To što ti treba. Evo ti po jedno ove, za ove ventiliće okugice. Za ventile. Aha, aha, aha. I to će ti možda treba. O, da, vidi, stvarno je. A znaš, znaš šta ti se dešava, jevi? Ne, kažem ti, ja ti dajem ono što će naj... što može da se desi ovde. Jasno. E sad, ja imam ovaj set. Kad ćeš njega jedan isti, ti tamo imaš dole pet komada i ovdje imaš ovaj jedan komad. A druže moj, vidi, pa ja sad, znaš... Znači, poneseš i njegov svaki slučaj, razumiješ? Tako je. Nije to skupo, ovo poneseš. Ma, zato ti kažem. Znači, da je tamo, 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 da je tamo